Сергей Есенин. Тко сам, што сам. Што сам, тко сам. Ја сам само сањар, чиј поглед гасне у магли и мемли. Живио сам успут ко да сањам, као многи други људи на тој земљи. И тебе сад љубим по навици дијете, зато што сам многе љубио болећив. Зато успут, ко што палим цигарете, говорим и шапчем заљубљене ријечи. Увјек и љубљена и упамтићу, а у души васта иста пустош зрачи. Ако дирнеш страст у човекову бићу, истине без сумње никад нећеш наћи. Зато моја душа не зна што је језа одбијених желја, несваћене туге. Ти си моја гибка, лаконога брезо, створена и за ме и за многе друге. Али, ако тражеч неку сродну душу, везан против желје, утонем у сјети. Никад нећу да те љубомором гушим, никад нећу тебе грдити ни клети. Што сам, тко сам? Ја сам само сањар, чиј поглед гасне у магли и мемли. И волим те успут, ко да сањам, као многе друге на тој земљи.